jeste išli, kada ste bili poslednji put? Ja sam poslednji put bila doktorka kad mi je rekla, to je drugi dan. Na drugi dan. Ne dajem supruga da ide tamo, samo ja idem. I ona je meni rekla direktno u oči, sad ću kaže da izađem, idi sedi. I on je počeo da se nervira i ja ajde zbog nju, kažem, ipak je on u njihove ruke. Kažem, čekaj, stani, neki izađe, ajde, kažem, čekam. Sedim ja, doktorka dolazi, meni kaže, šta vi očekujete? Ja gledam. Ko tebi kaže? Doktorka. Ima velike povrede, kaže ja to. Jesu vam rekli da vaša ćerka ima povredu mozga, povredu grudi, da njoj je mozak... Niko nije ništa rekao. Da njoj je mozak... ne znam više, ni ja ne mogu više ni da se sećam, ni da pričam. Splošten. I da se ne zna za vašu ćerku. To u hiljadu, kaže, jedna ostaje živa. Tako su vam rekli. Tim rečima. A kako da kažem? Znači ja sam ja bila lažem. Kao ne znam šta. Pa ne možeš izmisliti. Ozbiljna je stvar, da. Pa ne možeš izmisliti. Sigurno. Niti sam znala šta da je pitan više, niti sam znala šta da pričam više. I ja sam je samo ugledala. A sad kad odete, kako vas primaju tamo? Kao normalni svi pacijenti kako primaju, dobar dan, kako je. Šta je? A jeste videli Malecku? Nema... Kroz prozor ovako? Kakvi prozori, niko ja ništa ne daje. Soba je to. Pusti, šok minut. Soba, ne da ti dolaziš. Kako je prozor? Minut me pusti, kažem samo da je vidim, nije dan. Ne može, kaže. Dođite sutra, dođite prek sutra, dođite u četiri. Mi se šetamo kao i svaki roditelj što više. Bože moj, najnormalnije je to. Pa ne znam gde da bude ti ima... Da ideš, da vidiš, ali ne pustaju i gotovo. Predsjednik mesne zajednice Korčić, je li bio? Da, ide s nama, dečko, ide s nama, da. Ide i on s nama, znači, nemam reči. A ko vas vozi? Drugar jedan od tu i Radice iz opštinu, znači, opet danas ide isto. A ko iz opštine ide? Radice jedna. Organizator za romišta iz... A, Rada? Da. Ide Radmila? Da. Pa bila je prehljuče. I danas opet će da ide sa... Uporno dva dana smo bili s naša kola. E su vam pomogli finansijski za putovanje, za odlazak? Da. Svi se mole, svi se trude, svi se nude. Ali... Da se ne desi ovo... Ne bi niko ništa značio. Neka da Bog da dete ovo bude zdravo. Druga tema o kojoj ću kasnije, Bože zdravlje, da sve bude u redu, da razgovaram sa vama, to je vaš život. Je li ušla neko da vidi gde živite? Pa ušli su možda pre jedno 5 godina. Čekajte sad, vi tu živite ovde? Devir. Brat, u ovome sam. Vaj da se vidi u koje. Ovo je supa. A jeste tu počeli nešto? Ovo je WC. To je WC. Ovo? Da. A to? A to je supa. A ovo ste počeli da zidate vi ili? Da. A ovo ispred, to su neki drugi? Ne, to su mi tu... To su mi svekari i svekar. Dobro, vi imate broj moj. Zovnite me da ja imam vaš broj. Pozovite me da budemo na vezi. Ja zovem gore na svaka 2-3 sata. I objavljujem stalno. U redu, evo ga. To li je Kočić? Kočić, da. Tu. Jagnjence. Nije taj dan, a to je na Doru. To je na našu Doru. To je na Teodoru. Šlomo ga u sobu. Na Teodoru to je Jagnjence.